знам, що сме прошли до сам. Podržimo mlade talente ovog grada, ljude, mlade ljude koji se bore za svoje mesto pod muzičkim nebom, kao što rekoh u prethodnoj najavi. Enormna Blajsna, dakle zaista zanimljiv naziv grupe. Mi ćemo čuti odakle potiče i kako je došlo do realizacije. A sa nama su Ivan Milenković i Pavle Gavrilović. Dobrodošli. Hvala. Kako ovaj naziv naslo? Što ste se uplašili? Ajmo lagano. Evo, Beki to voli da priča. Molim, ja svaki put pričam, ajde. Pa ništa, Blajsna je termin koji smo pre dve godine počeli da koristimo za druženje i neku vrstu bleje. Tri godine postoji band, tri četiri godine. Četiri godine, da. Nekako slučajno je došlo do te promene iz bleje u Blajsnu i onda smo krenuli da govorimo Blajsna umjesto bleja. Sad i više ne volimo da kažemo da je to sinoniman odnos, kao da je bleja isto što i Blajsna, jer je Blajsna postala mnogo više, ali u svakom slučaju Blajsna je to naše druženje, sviranje, putovanje, učenje, sazrevanje, rast naš i sve to zajedno mi volimo da razumemo. I to je enormna, to znači da je to... Ogromna je Blajsna. Vaše pesme ukazuju na to i reči da verujete u ljubav i da nekako romantiku vraćate na mala vrata, bar se tako ljudima čini koji slušaju. Pa jesmo, mi smo jako emotivni momci. Nas dvojica smo napravili bend i mi smo se upoznali 2008. godine. Pavle tada ima svoju prvu devojku i smuo je tako što je svirao gitaru i onda je rekao, ja mogu sad nešto ti otsviram usnama. Tako da tako smo počeli i tako i nastavili. Kroz muziku pokušavamo da zapravo osvojimo devojke, to nam je praksa još od 15. godine. I to je ono što nekako se gubi danas u moru svih ovih interaktivnih mreži i svakojakih zatvaranja. Učestvovali ste takođe u snimanju filma Bićemo prvaci sveta, koji takođe opet vraća te emocije i neka stara vremena. Kako su iskustva? To nam je bilo nezaboravno iskustvo. Nezaboravno iskustvo je bilo. Prvi put smo učestvali tako nečemu, nismo nikad znali kako izgleda snimanje filma uopšte. I igrom slučaja su nas pozvali da statiramo. Svima su stavili perike, osim meni, ja imam ovu kosicu. Trebalo je da glumimo Beatles-e, ja imam ovu kosicu, pa su mogli... Malo iličiš na njih, jel? Da, pa su mogli da me namestite. Svima ostalima su stavili perike. I bili smo tamo od 8 uveče do 6 ujutru, svaki put kad smo išli na set. Isto ono je bilo jako naporno, ali je bilo jako zanimljivo. Nije laka ta gluma. Nije laka ta gluma uopšte. I mi smo sebi rekli, ej, mi ćemo se držati muzike, ono, glumcima gluma, nama muzika. Tako je, tad sam shvatio da je zapravo gluma jako naporna stvar i zahvaljujem se Bogu što sam učio da sviram gitaru. A kako vam se čini film Bićemo prvaci sveta kada ste gledali posle, ne hajde samo taj deo u kome vi igrate, učestvujete, nego čitava priča? Pa mi smo otišli da gledamo. Otišli smo u bioskop da gledamo jer to je bilo posle promocije za našu pesmu, mislim. I otišli smo da pogledamo film zajedno u bioskopu i evo ruku na srcu, iskreno da budem sa nema, smo gledali samo sebe u pozadini. Kad ćemo mi da se pojavimo i na kraju smo slikali telefonom kad se pojavila imena. Nismo se mnogo fokusirali na film. Da, ali bio je, mislim, sladak je bio film, ono dopalo nam se. Ono niko koliko ste videli. Da. Mislim, potpuno drugačije vidjeti to dok si na setu i kako to izgleda i posle na filmu jer puna scena nekih nema i tako ne. I bio je jedan deo kad sam ja odsvirao bubanje, samo sam čekao taj deo da se čuje kako ja sviram bubanje, toga nije bilo i baš sam se smorio iskreno, ali osim toga bilo je super. Da, 21 godinu imate, ili tako? Jest. Tu ste negdje. Još dve nedelje. Je li drugi deo ekipe, odnosno benda, je to godište? I kako izgleda vama Beograd u toj 21. godini? Uf, on bi rekao drugačiji nego ja. Ajde ti prvi. Pa, raznoliko. Ovi stariji ljudi obično kažu da se taj duh Beograda potpuno promenio. Meni to roditelji često kažu da je Beograd koji oni poznaju nije ovo što je sada. Ali nama je lepo ovde jer u suštini imamo krug prijatelja s kojim se družimo, idemo na svirke.
čitamo, gledamo filmove, slušamo albume zajedno na Gajbi i uvek nam je lepo i zabavno, tako da... Pa na kraju krajeva ovaj grad u kom smo odrasli, mislim svi smo rasli, osim Stefana, ajde, ali svi smo rasli i on je u Beogradu i s obzirom da je taj grad u nas učinio ono što mi jesmo danas, mi moramo njemu da budemo zahvalni jer kao ipak jesmo zadovoljni sa onim što smo postigli za ovu 21. godinu. I ima delova koji su lepi, ona se formirao, ima delova koji su lepi, ima ulica zbog kojih pišemo tekstove i pesme. Ja najviše verovatno volim grad od svih nas, Pavle možda malo manje, ali ja u njemu pronalazim večitu inspiraciju, tako da... Studirate? Trudimo se. A šta ste neki? Ja, na sve strane smo otišli. Pavle je na muzičkoj akademiji, on studira kompoziciju, ja studiram biohemiju na hemijskom fakultetu, imamo političke nauke, norveški na filološkom i ETF. Sjajno. Kako plasirate muziku? Koliko je teško? A, baš smo sad pričali o tome ispred. Teško je, nije da nije, ali mi se radujemo tim stvarima zato što volimo muziku i volimo da sviramo, tako da vjerojatno nikada nećemo izgubiti motivaciju da stvaramo nove pesme i da ih podelimo s ljudima. Pa dakle, prvi korak je uvijek staviti pesmu na YouTube, na internet. Ne, prvi korak je da napišeš pesmu. Odnosno, ne, da budeš inspirisan da je napišeš, pa da je napišeš, onda da je aranžiraš, da je aranžiraš, pa da je snimiš. I onda ide taj, što ja kažem, prvi korak. Ali to da je snimiš, moraš da trpiš dosta ljudi u tom procesu. Jeste, stvarno, nama je, mislim, mi smo... A gde ste snimali? Kako ste snimali vam? Neko pomogao? Pa snimali smo jedan deo kod našeg prijatelja Marka Bukvića u njegovom kućnom studiju, a drugi deo kod našeg prijatelja Luke Matkovića u njegovom studiju. Sređivali smo i sa drugim ljudima, naravno, menjamo ljude uglavnom s kojim radimo. Mislim, nismo nikad imali nekog sad kao ogromnu pomoć sa strane, da sad neko mnogo ozbiljno dođe nama i kaže ajde sad ću ja vama sve da uradim, uglavnom sve išlo preko naših leđa, ali imamo krug prijatelja koji je tu sa nama i koji nas podržava u svemu, tako da možemo da računamo na njih i kada je snimanje muzike u pitanju. Hvala puno na izdvojenom vremenu, mi ćemo čuti još jednu vašu pesmu, ona i mi za sam kraj emisije za Beograd. I verujte u te svoje snove i tako pozitivno mislite i stići ćete tamo gde ste krenuli. Hvala.